dobar dan. U ime opštinskog kinološkog društva Palanka želim da vas pozdravim, da vam se zahvalim što ste došli u ovom broju, da podržite našu već 21. specijalizovanu izložbu za rasu Šar planina s 19. memorijal profesora Pavlovića. Jako dug jubilej i zaista vam se zahvaljujemo što ste i ova teška vremena došli u ovoliko velikom broju. U razredu je 106, u katalogu je 106 pasa. Sudit će na današnjoj izložbi ring broj 1 Miroslav Babić, ring broj 2, to je ovaj ring ovde, gospodin Kocić, a i ring broj 3 Stojmenović Nenad. Ispred Kinološkog saveza Srbije delegat je dr. Darko Drobnjak. Sada ću dati reč član opštinskog veća Smederevske Palanke, gospodinu Goranu Dugiću, takođe odgajivaču Šar planinaca koji je pomogao da se ova manifestacija održi. Poštovani prijatelji, dobar dan. Želim vas pozdraviti u ime Skupštine opštine Smederevske Palanke. Memorijal profesora Pavlovića se dugi niz godina organizovao u Smederevskoj Palanci, samim tim je postalo jedno tradicionalno i predstavno takmičenje. Takmičenje koje je odavno prevazišlo granice naše zemlje, možemo ga nazvati praktično i međunarodnim takmičenjem. Stoga koristim priliku da pozdravim goste iz inostranstva, pripadnike Vojske Srbije, obzirom da su mi trebali se danas ne javili. Vrlo topao dan što ne pogoduje psima i ne bih želao puno da družim, već poželio sudijama puno dobrih odluka, izlagačima puno uspeha, a posetiocima dobar povod. Hvala. Sada ćemo odati minut ćutanja za preminule članove Srpskog Šar planinac kluba, za Vojislava Anastasijevića i Slavka Martinovića. Slava im. Sada ću njihovu čast prodeželovati psi rase Šar planinac. Također na izložbi su prisutni i sinovi gospodina Slavka Martinovića. Zauzelite se! Hvala, možete izvesti pse iz ringa, spremite se za ocenjivanje. Također želeo bih da pozdravim i gospodina Darka Pavlovića koji je ovde sa porodicom, koji će u ime porodice Pavlović uručiti pehar, tradicionalno već, uručiti pehar za najboljeg mužjaka. Ovim proglašavam izložbu otvorenom, sve najbolje, ja se nadam da će danas proći bez incidenta, vozite računa o svojim psima i neka pobede najbolji, sreća svima. Ja sam stari vodnik Dejan Veličković, dolazim iz čete za obuku pasa Centra za obuku logistike iz Niša. Evo, posle možda neke kraće pauze, ponovo u Palanci, kažite nam kako uopšte ocenjujete današnju izložbu Šar planinaca, se i vi doveli istu rasu. Tako je, da, pa unazad nekoliko godina iz, eto da kažem, razumljivih razloga nismo bili prisutni ovde na memorijalu profesora Pavlovića, inače do pre 4-5 godina smo bili standardni u poseti ovde, jedna jako, jako kvalitetna izložba sa dosta velikim brojem kvalitetnih pasa, ovako posećeno od strane građana, tako da nam je uvek zadovoljstvo da učestvamo na ovako jednoj manifestaciji. Što se vaših pasa tiče, koliko ste zadovoljni ocenama? Zadovoljni smo, suđenje je korektno i tu kao što je uvek bilo.
És honnan jöttél? Csapó Zsolt vagyok, Magyarországról jöttem, Kaposvár nevű városból. Koji je put u Srbiji i koliko je dao opasan ocenjivanje? Hanyatszor vagy itt Szerbiába, és mennyi kutyát hoztál a kiállításra? 1998-ban voltam először itt Smederevska Palankán kiállításon, kutyával érkeztem, és akkor is a kutyámmal bekerültem a legjobbak közé, a Best in Show-ba. Most is egy kutyát hoztam, és most is bekerültem a Best in Show-ba. 98. godine je došao prvi put ovde na izložbu pasa, svake godine dolazi, tada je došao prvi put sa psom i sad je tu sa psom i tada i sad je lepo ulazio za plasman. Da li je ocenio psa i kako je prošao na samoj izložbi? Levan je ostavio sa promoštenta kutja, deš hoći hoći sikerult az ostajzaš. Igen, mint említettem, kitűnő osztázatot kapott és megyünk be Best in Show-ba, meg vagyok vele elégedve. Da, odličnu ocenu je dobio danas i idemo dalje, čekamo za dalji plasman. Koliko se dugo već bavi šarplaninicima i koliko su šarplaninici uopšte zastupljeni u Mađarskoj? Mi u toku barku za šarhođi, ali iš meni je na populariša šarhođi Mađarosagan. 20 éve foglalkozom, 19 éve foglalkozom sarplanacsal. Magyarországon az orosz fajták kiszorították a népszerű kutyák, pásztor kutyák közül. Talán még nem veszett minden. Van némi érdeklődés a kiskutyákra, tehát el lehet adni a kiskutyákat. Hát bízunk benne, hogy egy kicsit feljebb lendül megint a sarplanacnak az ázsiója. 19 godina se bavi sa šarplanincima, pa nažalost sad je ruska rasa je malo stisnuo šarplanince. Može nekako polako da se prodaju štenci, ali oni se nadaju da će to još lepše da se ide i da će malo da bude popularnija rasa. Hvala. Katološki broj 3 i 7 da se pojavi. Ja sam Stefan Čopić, dolazim iz Crne Gore, iz Bilog Polja. Kada ste nam malo danas ocenjivali psa, kako se plaši? Nisam još. On je u razred šampiona, ovo je trostruki šampion Crne Gore. A i prošle godine sam pobijedio u razredu šampiona u Smederevskoj Palanci sa njim. S obzirom da je šampion, pretpostavljam da si sada nadate nagrade, ali tako? Pa, važno je učestvovati. Kažite nam koliko dugo se već bavite odgojem šarplaninaca i koliko su šarplaninci zastupljeni u Crnoj Gori? Ovo, kako mi u Crnoj Gori kažemo da je to srpska rasa pasa, to je meni autoktona rasa, meni vrlo draga, to je moj veliki hobi. Ja sa svim drugim imam izvor prihoda. Idem na izložbe, družim se kroz te pse, kroz izložbe stekao sam mnogo meni dragih prijatelja. Jel ima dosta šarplaninaca u Crnoj Gori? Pa znate šta? Šarplaninaca u Crnoj Gori nema baš mnogo, ali to što ima, vjerujte, da je za kvalitet. Mi imamo jednog Živković Slavišu, poznato šarplaninđiju, inače načelnik centra za obuku pasa MUP-a Crne Gore.
onda imamo jedan Bana Vukčevića, jedno veliko ime, imamo Dejana Prelevića i moja malenkost. A onda vi dobro poznajete našeg profesora Novaka Radulovića, on nas upućuje, skreće pažnju, jedno fino druženje, jedno fino prijateljstvo. Samo da napomenem, ja od 2000. godine nastupam svake godine u Smederevskoj Palanci. Kada ste došli u Palanku i kada se vraćate za Crnu Goru? Ha, ja sam došao jutros oko 8 sati, vraćam se odmah poslije vežbe. Znači 400 km u jednom pravcu, 400 km u drugom pravcu. Ali volja je i ljubav prema psima, jedna velika ljubav. Hvala vam. Hvala vam. Hvala i vama. Hvala. Jeli? S obzirom na današnje uslove, na finansijsku situaciju, broj pasa je dosta dobar, a posebno smo zadovoljni sa kvalitetom privedenih pasa. Znači, to su svi najbolji psi koji su trenutno u našoj zemlji, a imamo nešto i izlagača iz okolnih zemalja. Znači, imamo iz Mađarske psa koji je prošle godine bio pobednik na državnom prvenstvu kod nas. Imamo pse iz Crne Gore, Republike Srpske i nadamo se da će ostatak izložbe proteći ovako kako je protekao i ovaj deo gde je sada samo ocenjivanje, jer sledi deo gde ćemo rangirati sve pse koji su odlično ocenjeni. Dobili ste i određene nagrade, pehare, ali tako? Da, znači u svakom razredu prvi psi dobit će nagrade, pehare, a u onim najjačim razredima smo se dogovorili zbog izuzetnog broja prijavljenih da ćemo ići i do 5 pasa da budu nagrađeni. Thank you.
Ne mogu, opšte. Nina, nigde, niko nije da bi napisano u jednom borcu, da je